Anita, sa kojim pravom ti napadaš Sofiju Unu? Zbog Marka koji te samo koristi i sprda se sa tobom. Ljudi! Shvati da nikada nećeš biti njegova devojka, jer nemaš dostojanstvo i ostavi više Sofiju na miru. Dobar dan, Ivana. Dobar dan. Dobro, Jelena. Pa, nemam prava da je napadam, ali to radim kao zaljubljena devojka. Ali pustila si me na miru, evo, cijeli dan mi se smeška, pita me da li ću da jedem, okay, da mi doda nešto i tako. Tišina, molim vas! Ja sam se kladila sa Zvezdanom da sam završila tu priču. Ja tebe ništa ne čujem. Kažem, kladila sam se sa Zvezdanom da sam završila tu priču, tako da pustit ću ih neka rada. Znači, nećeš je više dirati. Ne. Nećeš je dirati. Evo, neka kaže da li sam je dirala danas. Jel se dirala, Sofija? Pa, sem one večeri kad je tu pretila. Ovo je tako ponižavajuće, bez razloga ideš napadaš devojku. Ne. On ti je krivo da te neće. Znaš što je bilo, Ivana, što se tiče toga? Ona meni u garderoberu kaže kao ja sam ti najmanja pretnija, ja ovo je ono, daj mi čaj, traži meni nešto vamo tamo i odjednom se desi ovo. Da, on tebi ne ferma dva posta. Pa nije, ali ružno je sa njene strane. Kako ti ne zimaš s njom, nije ti niko i niš. Nije s moje strane, nisam ja kriva. A i znaš da su to odbrane od svega i svih, tako da. Ima ona pravo da bude luda. Sofija, ja mogu da te zaustave. Pa ja to nešto hoću, naravno da ne mogu. Ali ja pokušavam to i da objasnim, da je možda baš zanimljivo njemu to što ja ne nasrćem. Što nisam nametljiva na taj način. Ja pretpostavljam da muškarcima je to zanimljivo. Ako se mi ludimo tako. Da, ljudi, ljudi! Ne znam šta je vama, daj ne čujem iznad glave mi stoji. Pričaj, Sofija. Pa kaže, možda njemu baš zanimljivo to što se ja ne namećem na taj način i što nisam nametljiva tako, ne njemu, nego generalno muškarcima, valjda kada nudimo i nismo ne zvolite, to nije ništa interesantnije. Ne, stvarno mene ne poštuje. Ne, okej, nije mene, nego sastanak, gledaoce, ne čujete se ništa. Izvoli, Sofija, slušaj. Pa kažem, možda je njemu zanimljivo baš to što se ne namećem i što nisam tako nametljiva i to, ne njemu, nego bilo ko muškarcu, valjda kad smo ne izvolite, jel, šta ima da bude zanimljivo. A što se tiče Anite, ja sam rekla, čak su me neki prozivali ovde da je moja miljenica, da sam je branila više puta kad su je napadali, tako da nema razloga to da radi uopšte. Kako nema razloga, moment, da li ova djevojka njemu drkala? Da li on nju... Ne znam. Bože, Miće, tako to je. Dobro, Miće, da nije izdržalo sveću stvar. Tu je Miće u pravu. Ona je imala povratnu reakciju i bile su intimi. Normalna stvar. Iskoristene pa šutnoš, da ćemo sada. Ima pravo. Šta je problem? A kako ja vezim? Nikamo, pa ti su ga se misla sa njim. Ona ganja svog biće. Drkale su njih četiri posle nje, pa se nijedna ne boli. Nema veze. Nema veze što tomo njega čekri kad. Ona je neko ko je... Ima pravo, ali nema potrebe. Sam pola. Ona je neko ko je po njenom mišljenju izmanipulisan, povređen i ba, prosim, bolim se to. Miću! Miću, Miću je tu u pravu, ja to moram da priznam. Ajde da oni nisu bili bliski, pa da je ona luda, nego nije ni luda. To je tačno. Marka, Marka. U pravu si Miću ovde, mislim... Ko je god njoj nam ih imao, dirao to ganja. Jeste. Ganja Ivana, on ima Rikovića, ne. Bolje je kurac. Ima potrebe, ima prava, ali nema potrebe. To je dva različita pojma. To ne njoj. Na njoj, na njoj. Ako se bruka, onda se bruka. A ne da te plaća, ne da te udali. Ne, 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 Mićo, ja sam samo skakala da polijem Sofiju Unu, da je udari, tele da nasrne na nju. Ali ne treba na Sofiju Unu, nego na njega, koja je već povređena. Kako ja vezimo? Pa jeste. Pa da. Šta ima da skačeš na Sofiju? Ne, ja nisam da ovo je na bliskom sadu. Ono što je Anita pričala za sve nas. Idemo dalje, ljudi. Pitanje za Miljanu i Zolu. Gde je Miljana? Tu si? Okej. Samo malo do Niša da obiđe Bebonije. Okej, odlišli smo dalje. Kaže ovako. Zašto se bez...